I pozdrav senoci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji, danas igramo GTA 5 online i nastavljamo dalje da bučimo automobile, ljudi moji. Prethodno smo nabučili onaj auto kod Benija i hvala vam na velikoj, velikoj podršci, tako da obavezno lupite like i subojte se na kanal ko nije, a mi senoci idemo dalje da kupimo novi auto. Znači, sada kupujemo u Legendary Motorsport, znači, ja mislim, ne znam da li sam kupio ovaj auto. Ja stvarno ne znam, brate. Da ja imam ovaj, i Morgan. Ajde vidimo, brate, da li ga imam ili nemam, nemam pojma, ali kupit ćemo njega i stavit ćemo ga, da imamo, da imamo mjesta. Stavili smo, ne znam gdje sam sad stavio auto, brate. Koga šiša, nema veze. Okej, okay, znači, kupili smo ovaj. Sad ćemo kupiti i ovaj, uprosti kako izgleda, brate mili, e. Aj, joj, okej, okay, aha, ovdje smo stavili 6, 3, 4. Može i ovaj da stane, nice. Okej, okay, kupit ćemo i formulu, ali nećemo sada, nego u sljedećem klipu. Znači, sad ćemo da nabuđimo ovaj auto, vidjet ćemo da li ćemo nabuđiti i ovaj. Uglavnom, ova dva smo sada kupili, ovaj mi izgleda brutalno, ovaj sam moram isto da kupim. Njega ću isto da stavim, a ne može, samo dva mjesta ima slobodna. Shit! Okej, okay, nema vez. Ovaj iskreno, brati, izgleda bruka ovaj auto. Ali, to ćemo ostavimo za sljedeći klip, i ove formule. Ove formule ću stavim u jednoj samo garaži. Ono, da mi budu posebno samo formule. Tako da, izlazimo sada napolje. I čekamo da nas obavesti da nam je auto kupljen. Ovaj, i onda ovaj, da idemo da ga nabuđimo. Nažalost, ove automobile ne možemo da nabuđimo kod Benija. Šta da radimo, ali evo ga, taj auto koji smo prošli put buđili. Iskreno, mnogo mi se sviđa što možete da radite ono, da skačete bukvalno s ovim automobilom. Tako da ćemo ovaj auto sada staviti u garažu da vratimo. To je to, da bi mogli kada nam stigne auto, to jest kad bude kupljen, ovaj, da možemo da ga naručimo. Čekamo samo da nam stigne ta notifikacija više, da kaže, ej, upravo je stigao vaš automobil, da li želite da ga preuzmete? I da, kao što sam rekao, mrak je, uvek kada ja snimam, a dobro, sad će da svane, brat, tačno 26 ujutru je, tamo sad će svane. Evo ga, Legendary Motorsport, stigao je auto, tako da idemo odmah, znači, na mehanik i naručujemo ovaj auto. Da vidimo kako će ići ovaj. Ovdje sam naručio i Morgan. To je to. Daj ga ovamo, prijatelju moji. Jel stigo? O, stigo i ovaj drugi. Nice. To je to, brate. Ok, čekamo samo ovaj da stigne. Ok, stigo je. Au, brate mili. Koliko dobro izgleda, jebote. Ali, meni se čini kao da sam... Ma nisam ja ovaj bučio. Nisam. Ja mislim da nisam, ljudi. Pišite mi dole u komentarima da li sam ja snimio klip sa ovim autom, to jest da li sam ga buđio. Brate mili, što ide, ali nije nabuđen. Ko je ovo auto, jebote? A? Gledi što ide, jebote. Ajaj, brate mili, ja ne verujem. Gledaj. Zamislite kad se nabuđi kako će ići ovaj auto. Napred mi izgleda na Lamborghinija, brate. A? Prednjina mi, meni liči na ovaj Lamborghinija sad. Sad nemam pojma, brate. Iskreno. Okej, evo ga, stižemo ovdje da nabuđimo auto. Tako da ćemo da ga nabuđimo ovdje. Kod ovog starog prijatelja našeg. Gdje si, nismo se vidjeli 556-7 godina. Ne zem, man. Okej, ajmo da popravimo auto, znači idemo, stavljamo armor 100%. Kočice race, okej, okay, bumperi, ajde vidimo kakve bumperi ima. Ajaj, brate, on već ima bumpere, a ja ne znam zašto stavljam još neke. Okej, okay, stavit ćemo mu ovaj. Okej, okay, pozadi. Dobro, uprate mili. Stavit ćemo mu ove, okej. Okay. GT Race Setup MK5. Brate mili, ima još. Stavit ćemo mu ovaj. Okej, idemo unutra. Brate mili. Možda menjamo sedišta kao. Okej.
Dobro, da imamo koje ima, koje su ono brutalno. Aj sad ćemo u ova. Okej, okay, engine, idemo level 4. Okej. Okay. Auspuh, brate mili. Sad ćemo u ovaj. Okej, okay, grill. Uff. Plastik, karbon. Karbon stavljam, brate. Okej, okay, hauba. Ajoj, brate. Ajoj, pa isto ovo je. Da li stavimo ovako ili ovako? Au, brate mili, a ovako kad se dvoumim, brate mili, to je zajebana situacija. Uff, brate, ovo je dobro. Ni ovo nije loše. Ajde, uvijek sam nekako stavlja na sličnu fazu na ovaj. Stavit ću sada na ovaj ovako. Okej. Okay. Idemo, znači, Xenon ovde, okej. Okay. E sad, opa, ima on ovde neke kao boje. Pazite ovaj, brate. Gledajte ovo, jebote. Okej. Okay. Nice, samo ću da promenim boju kad bude ovde. To je to, ovo ostavljamo karbon, retrovizore. Okej, okay. E sad, mat. Gle sad i ovde možemo da menjamo kod ovog unutra boju, brate, ne seri. Tada ga farmamo ovako, znači ne možemo, ljudi moji, nažalost, ne možemo da menjamo ove boje ovde. Znači, kao što možda vidimo, znači ne možemo da menjamo ovo, niti, vidite, uopšte ovako. Tako da, jebi ga, brate, mora da ostane tako. Ali dobro, ovako šarem, brate, što ima veze? Uvijek imamo ono dve boje, brate, ono, ovako neka bude neki, nekad ovako šaren. Možemo stavimo carbon krov. Ništa, stavit ćemo ovako, nećemo carbon. Okej, ovako ili ovako? Ovako, okej, okay, spoiler. Ne, seri, gledaj sad kad ima neki spoiler 4 metra. Tačno sam stao, zamislite mi ovo, gledaj koliki spoiler. Ne stoji mu nikako. Okej, okay. Ne znam koji da stavim spoiler. A ovaj ću stavim ovako. Mada. Okej. Okay. Aha, to je ovdje gore da spuštam ovo. Dobro. Imam i pozadi kao. Možemo i ovako. Stavit ćemo ovako. Nice. Brate, zamisli ovako skroz da ga spustimo. Neću, stavit ćemo ovako. Okej, okay, transmissions. To. Gume. Ajmo da vidimo, da mu stavimo neke dobre gume. Evo ovako nešto. Okej, okay, color. Neka bude pink, pošto je sve kao ono. Neka bude i to. Okej, okay, custom ovo, da ne mogu da se propuše. I smoke bit će isto u pink. Zatavimo stakla. I to je to. Ljudi moji, nabučili smo auto. Gledajte kako dobro izgleda. Ja nemam reći, brate. Iskreno dobro izgleda, jeste ovo možda ga boja zajebava. Ali brate, eto, prvi da imam ono, nekako ono šaren auto. Možda vam se neće svidjeti, ali dobro, šta, nekad imamo ovako malo i neki šaren auto, čisto ono. Ali baš dobro izgleda, vrate mili. Ali gledajte što ide ovo čudo. Gle. Ma idi, brate. Kako dobro ide. Ma da. Pazite vi ovo jebote. Gle. Ma idi, brate mili, ja stvarno nemam reći, brate. Iskreno nisam znao da će ovako brzo ići ovaj auto. Ovaj auto je dobro odrađen. Pre dobro je odrađen ovaj auto, ljudi moji. Što se mene tiče, ovaj auto kida. Iskreno, brate. Ovaj čak auto može i za trke, brate, ako se nekad budu snimale. Bez rebancije, jer stvarno auto kida. Pa jeste vi ovo brzanje, jebote. Odavno nisam vidio ovako brz auto, jebote, ono, da je izašao, da ono, iskreno. Pa jeste vi ovo, sad ću ovdje da skočim. Uopa! A zašto fail, brate? Pa lepo sam skočio. Ljudi, zadnja strana mi nekako baš čudna, brate. Pa jeste ovo, jebote, nekako kod je mnogo otvoreno pozadi, jebote. A zato prednjina, brate, gledaj kako dobro, čekaj da upalimo svetla. Ma da. Ma to je to. GG, brate. Ekstra auto. E sad ćemo da...
Prije za čas da ga popravimo, idemo, znači, vehicle, sad će skroz da otvorimo auto. Ajde, ovo ću da spustimo. Tako. Pazite ovo. Gledajte kako dobro izgleda auto je. Ovako, ljudi moji, izgleda auto kada se nabuči unutra isto, brate. Gledaj, sve smo u pink ofarbali, brate. Nice man, brate. Još je automatik ova. Mada. Ali za njina mi je baš, baš čudna. Vi ćete dole u komentarima, ljudi moji, da mi pišete na koje auto vas posjeća ovaj. Meni iskreno kažem vam prednjina, znači na Lamborghinija, ali za njina ne znam, iskreno, nemam pojma. Stvarno ne znam. Inače, dobar stvarno auto, mnogo brzo ide. Sada, da li vredi te pare? Sad ćemo beše da vidimo koliko on košta. 2.165.000. Pa iskreno, možda i manje da bude, ali sasvim je okej, ono, brate. Iskreno, može se koristi u trkama. Stvarno je jako brz. Sad, ne znam kako se ovaj auto ponaša na spiralama i tako to. Ja mislim da on ne bi mogao da izdrži ovaj auto. Ne znam zašto, ali ja mislim da ne bi mogao. Ali ovako što se tiče običnih, baš ono običnih trka, ekstra je stvarno. Tako da, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. A mi se vidimo u sljedećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!